Milica Mandić, ime koje za kratki vremenski period preplavilo medije i izazvalo pozitivne reakcije u našem javnom životu. Večeras imam tu čast da je ugostim u našem studiju, a i u našem gradu. Milice, dobroveče i dobro nam došla. Bolje vas našla i hvala vam na pozivu. Povodom večerašnje predstave si ti naš gost, ali iskoristit ćemo da pričamo i o ostalim temama. Svakako, ja se radujem tome. Ajde ovako da počnemo. Kada i gde je sve počelo? Pa zapravo je sve počelo u jednom malom domu kulture u Lapinjem selu, gde je teatar Geto održavao tada već četvrtu po redu audiciju. Ja sam tada bila druga godina srednje škole. Mislim da je to bila 2009. 8. tako nešto. Dobro, s obzirom si fakultet 2013. upisala. Da, ali sam tek tada zapravo shvatila koliko mene gluma privlači. Ja sam pre toga zapravo glumu zavolila kroz poeziju i meni je poezija bila nekako alter ego možda u jednom trenutku, ali sam eto tu glumu negde prožmela i onda sam 2013. godine došla na akademiju. Bila potpuno rešena da ću glumu da upišem i upisala iz prvog puta, eto. Kad je neko rešen, to onda i uspe. Kako su tekli studentski dani? Pa bili su veoma, veoma zanimljivi, jer imala sam tu priliku da stvarno na klasi imam izuzetne ljude. Moram da pohvalim posebno ženski deo u kom si ti bila. Nije sad to zbog tebe, ali jeste, mislim, žene su na našoj klasi nekako bile uspešnije, što se na kraju ispostavilo, ali eto, dobro, bilo je zanimljivo. Moramo pomenuti da je naša klasa imala turbulentan svoj život. Amplitudu. Amplitudu, da. Ali sve u svemu zanimljivo je. Mislim, ja sam na kraju ipak samo četiri devojke diplomirale u klasi. Da, ali gluma je sama po sebi već, ti sama to dobro znaš, zanimljiva, turbulentna. I mislim da je sada i tekako pristupačna publici i da sada publika mnogo više zna zapravo glumi nego onda. Mislim, ja sam to tek shvatila kad sam ušla u taj svet odraslih glumaca, da tako kažem, jer znamo svi, sad nam je sve na izvolte nekako i onda sad svi željni toga da saznaju kako glumci mimo scene žive. Trude se da nam budu što bliže i to sad meni malo... Misliš da se ljudi više zanimaju za njihov privatan život ili za glumu kao takvu? Pa mislim da je pre za privatni život nego za glumu kao takvu, jer svakako da je možda sad, pogotovo na Kosovu, narod itekako željan kulture. Ali mislim da je opet ono, malo i u srpskom mentalitetu da se sazna privatni život i istorijat glumca. Dobro, da se vratimo mi na studentski život, ili je to nekako najlepši period tvog života? Svakako da jeste. Bolje od srednje škole, ako smem da kažem. Ajde, ovako, jedan najlepši zadatak na fakultetu koji si imala. Najlepši i najzanimljiviji je svakako Estragon, čekajući Godoa. Treća godina. Da, treća godina. To je bilo najuzbudljivije, najzanimljivije i najluđe možda nešto što smo probali. Jer samim tim što žene igraju muškarce, to je i tekako već samo po sebi teško i zanimljivo. I mislim da smo tu negde uspjele da doprinesemo, da tako kažem, da privučemo publiku, jer smo žene. Da skrenemo pažnju na nas, mislim. Mislim da mi je Estragon bio zapravo najzanimljivije što sam radila na akademiji. Dobro, a najteži? Najteži, pa možda Šekspirove tragedije, svakako. To je sve bilo u trećoj godini. Da, samo što su to dva različita semestra, ali se treća godina svakako tiče žanra, tako da prvi semestar otkrivanje svih tih žanrova i Šekspir sam po sebi. Imali izuzetan uspeh sa predstavom Čekajući Godoa, nastupali ste, pa, smo ja, u stvari. Pa umalo nismo obišle celu jugu. Stvarno smo igrale svud, mislim da skoro nema grada u Srbiji u kom nismo... To jest, nema festivala studentskog na kom nismo bili. Festivale u Makedoniji i u Bosni i Hercegovini. Pa mislim, izuzetna predstava, kažem, jako je zanimljiva. Žao mi je što se više ne igra i što se trupica raspala, ali dobro. Dobro, nije se raspala, svako je krenuo svojim putem, da tako kažem. Ali dobro, eto. Mislim, nadam se da ćemo igrati opet. Ko zna. Dobro, diplomirala i šta dalje? Ono večito pitanje. Pa ja sam nekako posle diplomiranja bila, da kažem, u nekoj blagoj depresiji. I onda sam posle toga se ipak odlučila da nastavim sa masterom. I tada se desila Isadora koju ću večeras igrati. Posle mastera mi se nekako desilo to da su mi se prosto poslovi sami otvorili. Valjda kad nisam više mislila o tome, kada sam se prepustila. I to jeste tako u životu. Onog trenutka kad se prepustiš, valjda ti sve dođe na tacni. A meni je negde to
posle leta, pošto sam u maju završila master, prošle posle godine, leta... Ove godine. Posle leta se prosto, eto, desio niz poslova. Tako da, mislim da ako neko želi da radi, želi da ostane ovde, itekako ima šanse. Samo treba da bude dovoljno uporan, dovoljno snalažljiv. Dobro, pomenula si te profesionalne angažmane. Da, da. Ajde da ih sad nekako pobrojimo. Pa, najviše ih zapravo ima za Prištinsko narodno pozorište. Tu sam radila 4 predstave, od toga su 3 dečije zapravo, jer mene publika nekako najviše zna možda i po tim dečijim predstavama. Prva je svakako baš Čelik, izuzetna predstava samim tim zato što je zahtevna, jer je mjuzikl. Izuzetna organizacija, to moramo da istaknemo. Svakako, svakako. I počevši od kostima pa do ne znam čega da završimo. Do rediteljskog, naravno, posla bez kojeg ne bi bila tako uspešna. To je tek priča za sebe, ali Prištinskom je nekako spontano otvorilo vrata. Pa to se očekuje nekako, to je tvoja kuća, da tako kažemo. Pa da, deo sam toga, ja se nadam da će to možda biti moje matično pozorište, s obzirom na to da još uvek radim kao honorarac za njih. Ali ja sam deo toga, deo te ekipe, tako da, eto, sad imamo Uspavanu lepoticu, novu, bit će uskoro premijera. Koja je u završnoj, da kažem, fazi priprema? Predstava je završena, zapravo, premijera će biti 25. decembra u Gračanici, 26. Zubin potok, 27. Zvečan i 28. Šilovo ili Parteš. Tako da nas očekuje jedna mala turneja za sve klince, zapravo da ih obradujemo pred novu godinu. Moram da ti pitam, kakav je položaj umetnika na Kosovu i Metohiji? Pa, sad je možda malkice bolje. Kažem malkice jer se to ništa nije promenilo. I dalje umetnik i ovde i u centralnoj Srbiji mora da kopa i da grebe da bi došao do posla, jer ako nemaš čoveka nekog iza sebe, prosto treba da imaš ljude da bi napravio nešto. Smatram da se dosta poboljšao na Kosovu i Metohiji, da nije više toliko zapostavljen i da je sam dolazak Prištinskog pozorišta u Gračanicu, samim tim i u Gračanici je počeo da funkcioniše kulturni život, ali onda se proširio i na centralno Kosovo i na sever Kosova i otvorilo je dosta vrata i studentima koji su ostali na ovom prostoru. Svakako, slažem se donekle s tobom, ali znaš kako, mislim da se ovde tek sve nekako budi. Mi smo proživjeli... Mi smo u jednom razgovoru rekli da je Mitrovica grad koji se ponovo budi. I Mitrovica i tekako želi i treba kulturu. I sad u jednom takvom gradu koji se ponovo rađa, to je onda što smo jednom spomenule, i tekako je potrebno pozorište. Prosto je nužno porost. Svakako. A Gračanica koja je manja, ima ta okolna sela, ima pozorište i njoj dolaze pozorište sa strane. Da ne zaboravim da je gostovao ovog leta SNP, da je gostovao SNP, pa... Evo, sad je bio i filmski festival. Filmski festival, pa Graf Fest, pa gomila nekih stvari se dešava. Meni je izuzetno drago što imamo publike. Meni je, na primjer, žao što mi nemamo većeg kapaciteta publike da svako dođe i da je prosto narodu nekad i dosadi malo, znaš. Naravno, da ih stalno okupirate kulturnim dešavanjima. Ali, na primjer, Dom kulture ima svojih 250 događaja tokom godine, što znači da svakog dana imamo nešto kad nije... Ili svakoj nedelji bar po jednu događaju. Da, sreda je rezervisana za pozorište, četvrtak za bioskop, tako da je to... Znači, ustaljenje raspored, da kažem. Pa, jeste. Tu su lijekove kolonije, jel da? Pa, to zavisi. To oni gledaju da bude nekad i u Prizrenu tokom leta. To su već stvarno njihovi... Promocija knjiga. Zaista je Dom kulture koji je profunkcionisao, da kažem, u prethodne dve godine. Svakako, ali sad umetnik tu manje više gde se nađe. Opet, sve ti te ljude, svi smo mi sa Kosova, znaš, koji radimo dole. U Gračanici, mislim, ali većina njih živi sa strane negdje. I onda kad treba da se desi neka likovna kolonija, mi zovemo ljude sa strane. Nažalost, i glumci Prištinskog pozorišta većinje... Su rasejani, da kažemo. Da, većinje njih živi po Beogradu i onda prosto treba uklopiti to. Zato kažem, možda se malkice poboljšalo stanje umetnosti i kulturi, ali svakako da napreduje, nije... Napreduje, evo, uključili su mlade glumce koji su diplomirani ili su već 2 godine, da kažem, po završetku studija isto traže svoje mesto pod suncem. Svakako.
I uvrstili su ih, da kažem, i to u honorarce, nisu se samo oslonili na taj... Naravno, mislim, mi se sad kao vodimo kao spoljni saradnici, ali to je sjajno da ti se odmah posle akademije pruži takva prilika. Jako mali broj ljudi, na primjer, po Beogradu, pošto sad ima gomila privatnih akademija, ima tu šansu da odmah posle akademije uleti u neko narodno pozorište. Beograd je već centralizovan što se tiče kulturnih dešavanja. Koliko ljudi ima prilike da bude deo narodnog pozorišta? Ko to igra u nacionalnim teatrima? To je jako veliko pitanje. Znači, ne znam koliko ljudi mladih sada trenutno radi, mladih, da kažem, da su odmah sa akademije završili i ušli u narodno pozorište. Dobro, mlad umetnik od nas se računa sa 30 godina, tako da... Ali to je sve problem, zato što smo mi mlađe. Ali dobro, mislim, prosto samo ime narodno pozorište ti već nešto znači i otvara ti već neka vrata u glumi. Kakva takva. Podrška zaista dosta znači u životu mladog umetnika. Svakako. Pretpostavljam da si je imala. Pa i dalje ima mama i tata, neizbežno. Kako su oni reagovali kad jedna devojčica iz Dobrotina kaže: mama, tata, ja hoću da upišem glumu? Tata je... bio presrećen, zato što sam ja bila negde, možda je kroz mene negde ostvario taj svoj nedosanjan san, zato što se on jedno vreme bavio muzikom, svirao gitaru i želeo je neke druge stvari, a deda mu, na primjer, nije dozvoljavao. I onda kad sam ja to htela, on se jako obradovao, mama je naravno, pa Bogu, žensko dete s Kosova, ali, Bože moj, meni je samo bilo fascinantno to da na dan prijemnog, kada sam ja bila potpuno ubeđena da ću ja proći... Mislim da je to najbitnije. Mama rekla kao, što ti ne razmisliš, kao još malo, ne, ili gluma, ili ništa, i evo, ispostavilo se da je tačno. Da li smatraš da je ta rešenost najbitnija? Jeste. Jeste, jer da ne dođem da probam, da se oprobam u glumačkom pozivu, nego ja sam došla da upišem. Da, pa sad sve ovo između što ti se desi, to je da bi se izbrušio i na kraju stavio lepo taj dijamant na prsten. Dobro, s obzirom da je decembar, znači već neki mladi ljudi mogu da se spremaju i razmišljaju o glumačkom pozivu, i da li je to poziv koji je zaista njihov životni poziv? Da li imaš neku poruku za njih? Pa imam, zato što je to... poziv, sama si rekla. Znači, to nije da ti sad, eto, ja želim. To drugo je kad ti nešto stvarno želiš i ako sebi postaviš taj cilj u životu, da ti stvarno toga želiš i hoćeš da živiš od toga. Znači, da ti zarađuješ od toga. To je potpuno, znači, meni je sad možda malkice problem kad sam već završila akademiju da se lišim akademije i da kažem, ej, pa ovo je moj posao, znači ja sam se školovala. Nije zadatak na akademiji, da. Više nije to zadatak da se sad ja tu nešto... Završila sam s tim. Kalim, pa da, ne, nego je sad to posao. I mislim da se vremenom, ja to još uvek nisam osetila, mislim da se vremenom izgubi ta želja zato što se upadne u jednu kolotečinu, ali, Bože moj, gluma je beskrajno zanimljiv posao, tako da kogod želi, ali stvarno, istinski, iz sveg srca želi da se bavi tim, mora da ima ovde i malo sa strane, što bi govorio naš profesor. Tako da, eto, samo ako želiš nešto, mislim da ćeš uspeti. To je najbolji savjet, ja mislim. Povod za naš današnji razgovor je svakako tvoja monodrama, tvoj master rad Isadora. Hajde malo da približimo gledalcima o čemu se radi, da ih pozovemo večeras od 21 sat u galeriji Aquarius da pogledaju ovu predstavu. Pa, hvala ti što smo i to spomenuli. To je sad nekako postao deo mene. Pa ta predstava je, kažem, došla preko master rada. Reč je o životu jedne balerine, ona zapravo i nije balerina jer je srušila te sve baletske kanone, Isidora Duncan, koja je poreklom Amerikanka, ali Amerikanci za nju nikada nisu imali razumevanja. I onda se ona sa svojom porodicom... Što je sasvim normalno za umetnika. ...preselila u Evropu. I onda negde je našla svoj život i svoj ceo stvaralaštvo pretočila ovde u Evropu, što od stare Grčke do Pariza, do Londona, pa onda i do Rusije, pošto ona bila jedan veliki revolucionar u svakom smislu. I prosto to je priča o stradanju, o voljenju, o ljubljenju, o svemu što je život jedne žene kao umetnice i prosto život jedne majke, ćerke i ne znam kako više da je opišem, zato što se stvarno tih 40 minuta vidi
koliko jedan umetnik zapravo mora da pati da bi uspeo, jer se iz najvećeg stradanja, iz najvećeg ludila zapravo stvaraju umetnost i super stvari. Pomenula si da si se poistovetila s njom. Da li smatraš da je to dobro? Nije dobro. Nijukom slučaju nije dobro. Pa počela sam u jednom trenutku da se ponašam onako kao ona. Ali to je zato što sam preduboko valjda otišla u to. Mm-hmm. I negde sam počela da, pošto je imala jako puno ljubavnika u svom životu i onda su se meni izdešavale privatno neke stvari. I onda sam počela da u jednom trenutku doživljavam sve te neke svoje frustracije iz privatnog života da prenosim na nju, pa njene na sebe. Ali to je sve to ludilo kad radiš na liku. Dobro, preplitali su se. Tako da je bilo zanimljivo raditi na tom liku. Ali dobro, posledice su možda ostale, ali nećemo da... Dobro, pa to ti sama moraš da razlučiš. Da li želiš da je odbaciš ili... Ali jako želela da igram što više. Evo, igram je već drugi put u Mitrovici. U Gračanici nijednom nisam igrala. Igraću valjda sledeće godine. Ali, Bože moj, vidjet ćemo. Hoću da te pitam za galeriju Aquarius. Ti si, to jest i mi smo, osnovali teatar kod njih. Kako je to sve počelo i da li studenti mogu tamo da se oprobaju i da tako kažem, ulepšaju svoj studentski život? Pa svakako, pazi, to je potpuno slučajno došlo. Ja sam jednom radila nešto za Miljanu. Pretpostavljam da vaši gledoci već znaju savršeno dobro ko su Aleksandar i Miljana. I onda mi se to desilo kada smo baš radile Zemlja jesmu, koja je inače naša diplomska predstava, koju smo radili kao radiodramu i kasnije kao predstavu. Palo mi je na pamet što ne bi uradile to za njih. Dobro, znamo kakav je kultura u Mitrovici. Pa znam, ali baš kad tako manjka, ja mislim da baš onda treba da kreneš da radiš još više. I onda sam valjda iz te nemoći, iz dosade koja nas je okruživala, krenula u to. I mislim da je to jako značajno za studente u Mitrovici. Jer pazi, rekla sam da nemamo pozorište, nemamo koncertnu salu. Ali to ne znači da sam ne treba da kažeš sebi, dobro, nemam, ali šta ja mogu da učinim za sebe, a i za svoju okolinu? Pa svakako, upravo zbog toga, baš zbog toga što Mitrovica, kažem, kao jedan grad koji se ponovo rađa, nema sve te stvari. Taj prostor je sjajna prilika za studente, pogotovo za studente umetničkog fakulteta. Da, nije samo teatar u galeriji, nego mislim... Pa to kažem, znači imamo i mesta za koncert neki, imamo mesta i za telje, i za šta god treba. Znači, oni su stvarno izašli u susret. Da, zato su i privatan kulturni centar, to im je, da kažem, zvaničan naziv. Svakako, ali prosto teatar, značajno, ja mislim, to što smo mi uradile za Mitrovicu, jako je prosto... Četiri studentkinje koje su, eto, pri kraju fakulteta iz nemoći, iz besa, iz ludila završavanja, nisu znale šta će, pa ajde, otvorimo pozorište, što da ne, ajde, osnujemo trupu, što da ne. Tako da, mislim, to super stvar zapravo za Mitrovicu i drago mi je što stvarno uvek imamo publiku i to je predivno i... I kako je Vajs jednom opisao galeriju, tu se skuplja sama umetnička elita. Tako da, ali svakako je dobrodošla i ostala publika, nemojte to ništa da vas plaši. Tako da, eto. Kako Milica Mandić vidi sebe u 2019. godini? Joj, ne vidim se uopšte, nemoj što da me pitaš. Šalim se. Pa ne znam, nemam još uvek neke planove, ali eto, kažem, Prištinsko je tu. Tu je teatar u Akvariusu. Dešavaće se još ovako neki projekti sa strane. Tako da, uglavnom, radno. Vidim se radno, orno i spremno za rad. Eto. To je najbitnije. Da podsjetimo još jednom, večeras, Galerija Aquarius od 21 sat, monodrama Isadora, Milica Mandić, glumica, izvešće predstavu. Milice, hvala ti na gostovanju. Želimo ti uspeha i na večerašnjoj predstavi i svakako u 2019. godini. Hvala vama na pozivu. Jako mi je drago što sam bila danas ovde. A ansambl narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac osnovan je 1964. godine u Prištini kao nacionalni profesionalni folklorni ansambl pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture Republike Srbije. Svoj premijerni program sa novim koreografijama izvešće večeras na velikoj sceni Narodnog pozorišta u Beogradu, a naša televizija zabeležit će ovaj spektakl i bit ćete u prilici svakako da ga pogledate u celosti u narednim danima.